iako je dan hladan i vetrovita, pada i kiša, to nije prepreka da sa vašom porodicom režete ili vezujete taj malinjak. Ovo je mladi malinjak, kad ste to zasadili? Pre svega nije malinjak, nego kupinjak. Ja sam mislila maline, oni kažu vezuju malinjak. Čekaj, imam flašu, vidjet će se flaša. Samo malo, to. Zakače slobodno džep ili pozadi za pojas. Ale, bati. Misliš, lako je sve ovo raditi? Pa nije lako. I meni. Sam dobar.